Milena Kačavenda i Uroš Stanić pokačili su se te su pale teške provokacije. Učesnice elite su se ovog jutra malo opustili i odlučili da iskoriste lepi sunčan početak dana, ali i uživanje ubrzo prekinuo vanredni ulazak. Naime, kao i svake nedelje na imanju u Šimunovcima je došla Gordana Đakverović koja bi trebalo da iskontroleše situaciju i higijenu u kući. Čim je mama Džehva ušla u elitu, nastaje opšti haos kada su učesnici elite Milena Kačavenda i Uroš Stanić brutalno zaratili. Kačavenda priznaje da si Đedovićev poltron, rekao je Uroš. Priznaj hajde, odbrusala je goca. Ma šta hoćeš da ti priznam, uzvratala je Kačavenda. Iz tebe izvire zloba, rekao je Uroš.